Prijatelj emisije De Frinol Forte ublažava simptome prehlade i gripa. U večerašnjoj emisiji Brak na neviđeno gledat ćete. Pre dve godine sam na izboru za mis bila prva pratilja. Prelepa južnjakinja imaće priliku da upozna čvrstog, ali emotivnog Vojvođanina. Radim na brodu, bajker sam, romantičar u duši, pišem pesme. Oboje imaju gomilu promašenih ljubavi, ali da li su oni jedno za drugo? Ti sad hitno da se udaš večeras. Donesem sveće, ona me gleda onako kao da... I ovog puta dobrodošlicu poželeće vam naša voditeljka Milica Kon. Nova doza zabave je pred vama. Naš tim je vredno radio da spoji dvoje ljudi koji traže ljubav za sva vremena. Ostanite uz nas i saznajte da li smo uspeli da ih spojimo. Prvo vas upoznajemo sa večerašnjim mladoženjom koji živi u Vojvodini. Ja sam Dejan Musurović. Apatinac, rođen u Apatinu, po zanimanju sam brodarac, radim na brodu, bajker sam. Volim kafanu, dobre ljude, kampovanje, muziku, gitaru, dobro vino, iskren sam. Uvek kažem ono što mislim, emotivac sam kao prvo i romantičar u duši, pišem pesme. Uvijek sam te tražio, po pučini mora. Svuda sam osjetio čarni tvoj miris beloga vrata. On ti je onako duša, poetska, mada ovako kad ga čovjek vidi deluje malo ono nezgrapno, ne bi rekao da je takav. Volim prirodu i eto, tam je sreća što radim na vodi. Ovdje se pune baterije i... Tako da i ovdje mi nastaju pesme uglavnom. A sada da upoznamo lepoticu Misicu, kandidatkinju za večerašnju mladu. Ja sam Aleksandra Pavlović, dolazim iz Niša, imam 26 godina. Po struci sam diplomirani pravnik i menadžer za turizam i ugostiteljstvo. Bavila sam se modelingom. Pre dve godine sam na izboru za mis Istočne Srbije osvojila prvo mesto, to jest bila prva pratilja. S njom oči se ne zatvore i Misica je za nju prva pratilja. U malim stvarima uživam, vrlo malo mi je dovoljno da bih bila srećna. Dovoljno mi je da osobe oko mene budu zdrave, žive zdrave, srećne, pa sam i ja srećna. Zdravo živo, reko kako si. Surovo sam iskrena, mnogi smatraju to mojom vrlinom, a mnogi manom. Kada nešto želim, idem do kraja, bez obzira na posljedice. Pre nekoliko godina sam se bavila i kickboksom, rekreativno, tako da sam tada dovela svoju figuru do savršenstva. Imala sam tri duge i ozbiljne veze. Prva ozbiljna i prava ljubav se, nažalost, završila tragično. Izgubila sam ga, zauvijek nastradao je u saobraćajnoj nesreći. Druge dve ostale bile su lepe dok su trajale, međutim završile se upravo zbog te ljubomore i posesivnosti. Vrlo je teško da pronađem muškarca koji ide uz mene, zato što se generalno muškarci u mom okruženju plaše mene. Oj, ljubavi moja prošla... Čuli smo kakva je ljubavna prošlost vrele Nišlike. A da vidimo sada, zašto je Apatinac sam? Imao sam nekoliko dužih veza i, da kažem, i taj brak. 6 godina smo bili u braku i super smo se razišli, mislim, kao ljudi, jednostavno nije išlo. Imali smo neke svoje razloge i ostali smo u dobrim odnosima, a i bilo je i pre toga dužih veza, naravno. Svaka je bila jaka na svoj način.
ali ja sam bar takav čovjek da ne želim za ničim, sve što je iza mene bilo je nekako i srca i od srca, tako da uživo sam i te osobe što su bile sa mnom, nadam se da je njima bilo lepo, tako da, ali nemam neku, da kažem, neostvarenu želju ili da kažem da mi je nešto promaklo pa da patim. Uvijek volim da kažem, pojavit će se ta prava kad se najmanje čovjek nada. Prva moja ozbiljna i velika ljubav je počela u ranim godinama. Imala sam 19 godina. Ušla sam u vezu sa jednim predivnim momkom. Bili smo zajedno godinu dana, ali nažalost on je tragično nastradao. Imao je saobraćajnu nesreću motorom. Posle tog gubitka 2 godine sam bila sama. Morala sam to da odbolujem. Nisam želela ni na koji način da ga izdam. Trebalo mi je dosta vremena. Tako da posle 2 godine upoznala sam drugog dečka sa kojim sam ušla u vezu i bila 2 godine, 2,5. Sve je to bilo na početku sjajno, dok on nije počeo da bude vrlo ljubomoran. Ja sam izašla iz te priče, jedno vreme je nastavilo se to proganjanje, baš mu je ono bilo teško da prihvati to. Želeo je da ponovo pokrenemo tu priču, da sa izgovorima promenit će se, sredit će se nešto, međutim naravno ja sam znala, ja sam njega poznavala vrlo dobro i znala sam da se nikada neće promeniti i da će samo biti još gore. Naša prelepa mlada kreće hrabro u spremanje za svoje prvo potencijalno venčanje. Prvo će izabrati venčanicu. Došlo vreme ti da spremiš venčanicu za venčanje. Bravo. Ćao. Aleksandra, drago mi je. Milica, drago mi je. Kako si se lepo bukla u skladu sa našom Pink televizijom. Hvala. I ti si prelepa. Hvala. Ti si dosta mlada. Yes. Otkud to da se ti prijaviš? Pa eto. Došlo vreme. Tačno. Da, došlo vreme. 26 godina, to su neke godine baš za to. Tako da želela sam eto jedno novo iskustvo, ako ništa drugo. Da probamo, da vidimo. Možda ćete mi vi naći odgovarajućeg muškarca, pošto ja nisam uspela do sada. Idemo onda da ti pronađemo neku divnu venčanicu, da naglasimo te lepe obline. Volio bih da upoznam devojku koja je tako sličnih osobina, otvorena, puna adrenalina, isto da je sve to zanima. Jesi spremna? Da. Ajmo. Vidite. Otkud sad ta visina? Si se ti natakarila na neke štikle? Da, tako je. Pa da, našla si neke. Da. Ti se ogledaj. Kako izgledam? Meni izgledaš fenomenalno. Hvala. A sad ti uživaj u pogledu. Da. Jesi li ti zaljubljena u sebi? Jes. Tako i treba da vidim, gledaš se pa sva... Jesam, neće ti zaljubljena. Dobro, hoćeš da probaš još neku? Ajmo drugu. Da probamo ono što smo uzele ili da još jednu od ovih? Pa rekla si i ovu. Da. Hoćeš sad ovu? Da. Da. Čekaj, šta je sad ovo? I ti si svi žvrljala. Da, naravno. Nema učesnice koja nije istetovirana. Ali to je samo nešto maleno. Kako maleno, pola ruke, bre? Jedno slovo. Šta i koje ovo slovo je? Sestrini inicijal. J? Da. Pa, dobro. Imam još jednu. Gde? Evo ga, ovde. Čekaj, ne vidimo od kose. S? Da, to je uspomena na bivšeg dečka koga sam, nažalost, izgubila. Tragično, tako da. Tako mlada je već izgubila tragično. Da.
u saobraćajnoj nesreći. Pre koliko? Da. Pre 5-6 godina. Jesi se oporavila? Da, jesam. Jesam. Prošlo je sve? Da. Da. Sve prođe. Ne bih želeo, naravno, da upoznam neku koja glumi, koja nije iskrena, koja... Pošto ima, nažalost, i takih ljudi. O, sve bolje i bolje. Što je ova? Ja sam oduševljena. A ne može tebi ništa loše da stoji. Hvala, bilo. Možda ona prethodna malo bolja. Malo bolja u ovom delu. Da, tornje. Ona nešto ima neke... Da, ima kavići rukave. Ali taj fenomen. Pogledajte kako samo ona zaljubljeno gleda u sebe, u svoj odraz u ogledalo. Ja sam odavno čekala ovaj trenutak. Tako je, da, da. Ja bi se ipak odlučila za onu probu. Čekaj da probaš treću. I treću da probam. Pa da, jesi rekla da hoćeš ovu? Jednu princezu. Ajde, a danas je specijalan dan, danas nek bude svlačenje, oblačenje. Premenjuvanje, jel' tako? Jel' tako? Tako je. Tako je. Da je šarmantna, da je, naravno, Ruskinja, to bi baš bilo posebno nešto. To je taj teatralni izlazak. Naravno. Ja ne mogu da odolim. Ovo je sad već tradicija. Da li da pipnem, da li ne? Slobodno. Ponuđen ko po... Tako. Da. I moje čuveno pitanje. Stvarno, svaka čast. Mislim, vidi, to je tradicija ovde da ja pipnem spreda, zguzaj, ovo, ono, da naš prosto moram da vas... vidi, psiholozi tu provere vašu psiholju, ja moram da... Svakako. Treba da se zna za čime vi raspolažete. Znači, prirodno. Raspolažem. Ali, stvarno, treba da te stave kao... primjer kako da se rade. Hvala. Da li si za ovako nešto? Ja sam ti nešto ovako namenila. Pa može. Lepo je. Probat ćemo. Ajde, hoćeš da te ja okitim. Može, hvala. Pa da. Meni je ovo najbolje do sada. Jel da? Zbog ovog tu dela. Jest, zbog mislim ovog i dela, našeg. Da, baš. Mm. I vama se sviđa, i vama se sviđa. I vi biste da pipnete. Da, baš je lepa. Ali ja bih se ipak odlučila za sirenu. Nemoj, molim te. Sa onom prvom. Nemoj. Pa zašto? Pa zato. Zato što će da bude da. Imaćemo taj moment. Biće svakako. Biće svakako. Dobro, onda prva. Da, da. Ipak dobro. Prva. Ja sam se zadovoljila. Da, jesi. Sve si proverila. Sve tri mi lepo stoje. Oduševljena sam. Ali, ipak sirena... To je moj stil. Izvoli, ja, hvala, hvala. Venčanice, da ti žele sreću i uživaj. Hvala puno. Hvala ti, hvala ćao. Divno si kao i uvek. Ćao. Ćao. Sada je vreme da opremimo i mladoženju. Brate, Dejane, jesi ti Rus ili si Srbin? Pa jedno i drugo, Srbija u duši, Rusija u srcu. Bravo. Evo, izvoli, ovde ćemo da ti pazarimo odelce, da budeš lep kao Putin. Dobar dan u kuću, što se kaže. Dobar dan, dobar dan, kako ste? Dobro. Irena, drago. Kako je? Sunce nas ozarilo sad kad smo vas videli. Ovako žutu, jel? Da. Evo, doveli smo jednog ruskog brata, Medvedeva. Jel' tako? Može. Ajde da mu nađemo nešto. Ruska duša. Dobro. Rusofil. Ajde nešto lepo da mu nađemo. Pa ne znam, Medvedev voli smokinge, pa možda i vas u smokinge. Tako je, tako je. I Putin isto voli smokinge, tako da... To je to. Ja mislim da tu ne možemo da pogrešimo. Eto, da probamo hoće. Može, da vidimo. Ajmo. Mada prvo sam... Jel' imate lep firmašine? To nisam dan nosio. To mi je ono nekako... Mada, ja sam videla Putin uvek ide golog vrata, malo to raskopča i tako. Pa da, pa on je... Nisam videla sa mašnom. On je skroz onako opušten ovaj lik i eto, malo mi je falilo da ga upoznam. Stvarno? Sad kada je bio u Beogradu. Baš, eto, malo jako falilo da ga upoznam. Išao sam s tom energijom da ga upoznam, ali sam bio na 2 metra i mahnuo mi je i pogledao mene i nasmijao se i namignuo. Baš je tebi mahnuo? Jeste, imam taj snimak, zato što sam se ja bio...
obuko tada kao KGB oficir, pošto imam sve što je on prenosio, tu kapu, značku KGB-a i to. On je možda mislio da si ti neka njegov pratio. I eto, tako da si se ja onako malo, tako, lepo obukao i to se njemu jako dopalo i... Hoću ja da se obučem kao KGB, gdje to ima da se kupio? Ili ima na Limundu? E, to je teško za nabaviti. To sam ja dobio nekim kanalima iz Rusije, mi je stiglo. Pa, poruči meni. Tako, može, može. Okay. Pred kamerama ću reći M veličina, a tebi ću šapnuti poslije koja je veličina. Može, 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 kako da ne, može. Treba mi to za neke igrarije sa mužem, ali i to ću da ti pričam, ugasi. Muškarac bi trebao da bude visok, vrlo fino građen, sportski tip. Deki li? Da, čujem. Si obučen? Sve. Spreman? Ajde, da vidimo našeg Rusa, opasna priča, KGB. I znaš kao oni, njihovi iz onih filmova, oni napucani iz obezbeđenja i to. A gdje ti je Sako? Evo ga kod mene. Ja sam se zagledala u ovu priču, zamislila pa sam zaboravila Sako. Pa da, to su ti opasni momci. Zavedu na tu nežnu priču, ovako deluju. Da. Medvedići. Malo si se ti u tog boksa raskrupnjao. I ne ulaziš u ova italijanska odela. Znaš kakvi su oni italijani, picopevci, svi? Da, mali žabarčići. Pa to. I onda to nije za muškarca. Ali dobro, bitno da se zmaj vidi. Da, odlično. U, kako bi sad Putin bio ponosan na svog KGB oficira. Pa doće to, sve će to doći do... Jo, zamisli da te pita da radiš za njega, da ga čuvaš. Tebi bi se svi snovi ostvarili. Pa meni se obično u životu sve ostvari. Jer ja imam to u sebi nešto. Da li bi ti nešto ovdje dodala? Ne bi. Možemo ovu etiketu. Znači ti ništa ovdje ne bi dodavala, imamo tribalčić. Imamo, možemo eventualno neku maramicu da mu stavimo, ako hoćeš, belu, na primjer. Kao Šojić, može. Kao Šojić? Da, on kao, ne, da mi otvori nešto. Hoćeš neki karanfil i to, ne znam šta hoćeš. Ja volim samo, Možemo da mu stavimo ovako jednu. Ružicu, ma ne, to sa tim tribalom, sad smo napravili cirkus. Ne bih ja ni maramicu. Ja bih njega ostavila ovako, što se kaže, sirovo. Sirovu ljubav dobila, pa da si barem prizna. Pravi muškarac za mene bi trebao prvenstveno biti jak, kao i ja. Vrlo stabilna ličnost. Hvala vam puno, ljubazni ste. Ja želim puno sreće, da nađete neku slovensku dušu i da budete srećni. Hvala. Eto. Svako dobro, vidimo se. Hvala, prijatno. Ćao. Hoćemo motorom. Posle venčanice, našu mladu počastit ćemo fenomenalnom obućom Metro. Ja sam na venčanicama vidjela da ti voliš štikle. Da, da, volim. Hoćemo sad neke... platforme, štikle. Ili ćemo platformu, ili ćemo neku onako štiklu, ne previsoku, zato što sam ja visoka, treba mi nešto samo da me malo podigne zbog venčanice. Jedno 12, 15, 20. Pa nešto manje. Kilometara, hiljadu za nas je premalo, hiljadu ih je. Prošu noć za nama, ostalo kilometrima. Pratit će na sunce, ortak žuča, treba još. Ti si bez čarapice? Da, nema veze, može i ovako. Čekaj, je ti ovo neka povreda, šta je to? Žuljevi, ništa strašno. Ajoj, od sandala. Pa od sandala sa onim. Da. I? Ipak ove bele. Udobnije da, su. Da, udobnije su, svakako su udobnije. I viš kako ti na farmerke, pogledaj na, i super ti idu na farmerke. Da, da. Miris soli već me opija. E, drago mi da su ti se dopale naše cipele, Claudia Donatelli, da ćete služiti. To su italijanske cipele, visok brend za devojku koja želi da sija poput zvezde. A imamo kofer iznenađenja za vas, evo jedan je za tebe. Milicu, drugi kofer je za tebe, da budu saputnici dobri na putovanjima i da vas posluže. Hvala, hvala vam puno. Ćao. Prijetno. Meni samo nije jasno što si ti dobila crveni i ja crveni. Zato što ja volim crvenu boju, a ti crno. Kada je odmakla potencijalna mlada, dobili smo po obuću i potencijalnog mladoženju. I slušaj ovo, ja sad sanjam kako oni izlaze preko plaže i to kreću da ubijaju ceo hotel, a ja, znaš, napila decu s votkom,
sakrila ih, ima jedan deo za cipele, iza cipela bebu, a ovu malu ispod kofera, pa kofer, film, i onda ona spava, a nas ako ubiju u kupatilu, nema veze, bitno da, mi deca prežive. Razumeš, jer došao je u vrtić jedan iz Izraela, izgleda neki Mosadovac, koji hoće da obuči moju decu kako da se brane protiv terorista. Tako je, oni su okej, okay. Ja znam neke, oni su skroz okej, okay, znači. I, a nikad okay. Ne bi rekao da je on špijun. Špijuni su među nama. Hoćemo neke prevrnuta koža ili, lakovane? Ne lako, ili prevrnuta koža, ili neka mat koža. A ti si za sportsku eleganciju. Špijuni su među nama, hvale našu idealnu vezu, a neka ih neka budu sada... Te si na kraju izabrao? E, da vidimo. Ajde, šta kaže. Da vidimo šta kaže tvoja nogica. Da li ona pristaje ili ne pristaje na brak sa tom cipelom? Ja sam se već jednom bio oklizneo o taj ludi kamen, tako da... A već si bio ženjen? Da, da, pa to sam ja, mislim, rekao sve. A nisam ja to slušala? Da, da. Ja volim ovako uživo, ne volim da mi prepričavam. 6 godina sam bio u braku. Prosto, pa nije išlo i to je to. Ostali smo okej, totalno smo... To, razvili smo se kao ljudi, super sve, nije išlo. Znači, to je to. A šta to nije išlo? Šta bi ti sada, na primjer, promenio ili... Da li si ti izašao iz tog braka mudriji, pametniji? Pa kako ne? Iz svega čovjek izađe mudriji i pametniji. I su dobre? Sjajne su. Odlično. Baš se lepo osjećam u njima. Neobične su. Neobične, vidiš, imaju malo te i rupice, neobične, a glatke i duboke neobične. I super. Odlično. Kao KGB cipele. Super su sve. Ajde, ništa, daj da ih spakujem i idemo na kasicu da platimo. Evo, izvolite vaše cipele za Salvatore Rossi. Nadam se da ste zadovoljni izborom. Jesam. To su kožne cipele koje će vas služiti u svim momentima. I imamo jedan poklon iznenađenja za vas. Hvala. Jedan lijepi poklon marke Enzo Lorenzo koji će vas služiti na svim putovanjima. Biće vaš dugotrajni saputnik. E, baš, baš mi ovako nešto treba. Za motor. Hvala, da, baš mi je drago, bit ćete zadovoljni. Hvala. Nemo hvala vam puno. Hvala i vama. Sjajno. Hvala, čao. Prijatno, dođite nam opet. Hoćemo. Izabrali smo i burme. Sada još samo da mladu ulepšamo, ukoliko je to uopšte i moguće, ovako lepu devojku učiniti još lepšom. Sve smo uspjeli da završimo. Ostao nam je još samo jedan zadatak. Onaj najvažniji. Da ih venčamo. Šta vi mislite? Da li ćemo u tome uspjeti? Nadamo se najboljem. Zato hrabro ulazimo u prostor hotela Majdan, gde polako pristižu i mladenci. Ovdje je zakazano venčanje na neviđeno. Ajde da uzmemo naše apartmane. Sve se čeka spremno. 103. To sam ja, ti si u 104. Znači čuvam te u 104. Ne mrdaš, uđeš u sobu. Odmaraš, preslačiš se, spavaš i dolazim po tebe. Kada je smestila Apatinca, Milica se uputila ka Nišliki da proveri da li je spremna. Stižem. Ajmo, mlada, da vidim. Svolite. O, kako si lepa. Hvala takođe. Kako su te dotrebi. Jo, vidi kume. Vidi styling. Ona se spremila, a ti? Da, ona je spremna, ja nisam. Dobro, sad ću. Spremit ću se. Polako. Ima li treme? Pozitivno. Kod kume, a kod tebe? Da, nema. Samo pozitiva, znači da. Pozitivan predosećaj. Tako je. Udeješ se. Da, veruješ u. Konačno. Konačno. Tako je. A kumu, u kojoj si ti fazi? Si ti udata, verena? Nisam. Imaš dečka? Imam. Dobro, ništa, mislila sam i kumu da udamo, ali... Neće kuma. Neći. Kuma je još uvek mlada. Da, a rano mi je. Koliko imaš godina? 24. A, pa nisi ni ti majska ruža. Za godinu dana ako se ne udaš, ćao. Znači, meni je prošlo ovo. Ti sad hitno da se udaš večeras. Ovo je poslednje. Pod kakav god daje, reci da. Morat ću, prihvatit ću ga. Tako je, tako je. A ti, kumo, pamet u glavu. Ima vremena za mene. Nema.
To ti misliš? Još malo. Tako, svaka misli onda, o, 50-a. Začas. Dobro, zezam te malo. Šta tebi tvoja intuicija kaže? Kakav je on? Kakvog dasu ti mi dovodimo? Mislim da je visok, crn, svetle oči, da je sportski tip, da je baš fino građen. Mislim da je takav. Mm-hmm. Možda se varam, ali mislim da je takav. Mm-hmm. Nadam se da će biti tako, zato što je to moj tip muškarca. Dobro, dobro. Ajde da se vas da oblačite. Mislim ti si obučena nego njoj da pomogneš. Naravno. Da se presvuče, pa da krenemo. Može, naravno. Za koliko da dođem po vas? Pa za 10 minuta. Ajde. Milica nastavlja redovnu inspekciju i došla je da proveri da li kod mladoženja ima treme. Da, zatvorena vrata. O, nova majica. Koliko ti imaš tih ruskih majici? Mnogo. Sve su u kompozonu. O, kakvi ste. Takođe, kako ste se lepo obukli u boji senfa. Pa božanstveno, moj omiljeni začin. Sedite. Malo da se ispričamo. Poklone ćete posle da dobijete. Nisu biti. Klončić. Bitna je žena i ljubav koja bitno te čeka. Bitno je druženje, da. Ovo je toliko dobro da ne može da bude loše. Znači, šta god da ispadne... Znači, ti si zadovoljan na našu... Jeste. Skroz mi je to okej. Okay. Mm-hmm. Zanimljivo. Znači, druženje... Dobre ekipa. Kum ima nešto, samo što ne pukne od smeha. Ne, ja slušam. Šta si ti, kume, rekao kad je on tebi došao i rekao idemo u onu emisiju Brak na neviđeno, idem da se oženim? Pa ja sam ga podržao zato sam i došao sa njime. Mm-hmm. Dejana poznajem nekih 15 godina i trenirao sam ga i zaraz smo ti trenirali, posle kli trenirao i tako dalje. Šta mogu da kažem, nego da pozdravljam njegov gest i to je vrlo hrabar i ne treba ljudi uopšte da se slučavaju da dođu, šta, to je sve normalno, to je sve život. Ajde polako da se oblačiš, kume ti to malo pripomozi. Nema problema. Utegni ga za kopča i speglaj. Gledajte se to, tiče toga to... Tako je. Nešto mi kreacija leži. Nemoj sada da podsepo do dugma. Znači, to vam je najbolji. Ja sam i kreator i dosta puta sam mi pomogao oko stylinga. Ozbiljno. Ja vidim da vi baš imate smisla za stylinga. Pa ja sam više maneker, modni kreator, tako. Jel? Da se ne vidite. Sve da primetite. Možete da mi budite stilista da me oblačite. Kako ne? Tako. Mi smo spremni. Rim, Paris, London. O, obožavam Paris, London, može. To, kume. To, tako je. Napuštam vas, momci, spremajte se, kum je spreman, ti se još obuci. Dolazim po tebi, idemo po mladu. Sad ću ja njega zategnuti, se kreće ništa. Utegni, zategni, da, spremi. Da. Ajmo. Dobro. Ajde, Dejane. Pristigla je i matičarka, pa su svi elementi ispunjeni da venčanje uskoro može da počne. Vreme je da mladoženja prvi zakorači u salu za venčanja. Ima li sad treme? Kume, gde su naočare? Nema. Ne mogu to nazvati tremom, nego neki uzbuđenje, onako pozitivno, kao nevjerovatno nešto, eto, kao da ću da zapevam na bini, tako se osjećam. Završetak. Jel se devojkama dopada kada im pišeš pesme i... Pa, kako koja? Nisu sve devojke romantične. Neko i nešto hoću da učinim, ono, prospem latice ruža po krevetu, po kadi, ne znam, donesem cveće, ona me gleda onako kao da... Tako, ima svašta. Ima mm-hmm. devojka koji baš nisu romantične i... Ti voziš motor? Jeste, bajker sam i ja vozim možda motor. Zato one ne očekuju tebe da budeš romantičan, zato što postoji neka predrasuda možda da... Ma da sam ja čitala i gledala neke klipove da su bajkeri veliki heroji, da čine dobra dela, da su to u stvari tako izuzetni je. Ljudi. Kod nas vlada jedna malograđanština, inače u društvu, nažalost, i onda ljudi, tako ono, rekla kazala, pa onda gledali su par filmova, tako na TV-u i onda, a, bajkeri ovakvi, onaki, to... Banda. To uopšte nije tako. Ja znam, tu ima doktora, pukovnika, advokata i dođe taj vikend, svi se obuku u kožu, uzmu svoje ljubimce i mi se družimo na moto susretima. To je nešto fenomenalno, to treba doživjeti. Idem po mladu. I da počnemo za 2-3 minuta. Ajde. Ajde, presaberi. Ali gledaj, moraš tamo da gledaš onaj znak Majdan i nemoj da se okrećeš.
Dobro, dobro, nećemo, nećemo. Vi isto? Pa zašto ja? I ćao, kumovi su, vi ste najopasniji. Vi odmah znate znak, date znak, ovakva je, onakva je. Znači... Dobro, ajde. A malo ću ja ipak... Ne! Kad i tako mora biti. I mlada je spremna da upozna svog princa. Polako, nemoj sad da mi se oklizneš, da mi padeš na radiju štrticu i slično. Ništa, ne brini. To posle venčanja. Da mi obavimo ovaj krucijalni deo. Obavit ćemo sve, ništa, ne brini. Sad si prelepo. Ovako. Hvala. Potpuno je komod. Takođe. Ajde, idemo polako. Ovde su ova tvoja vrata sudbine koje neko nije zatvorio. Sad ću ja. E, tako. Tu je on iza. Da, da. Odi, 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 stanite. E, boj se. Tu sam, tu sam. Da li si pripremila neka pitanja? Pitanja? Pa nešto najosnovnije. Odakle dolazi, koliko godina ima? A nemoj mi samo ta kao leksikon pitanja, nego... Pitaću ga ja posle. Ma nemoj posle, nego šta ćeš pre venčanja? A pre venčanja? Na osnovu čega ćeš ti da doneseš konačnu odluku? Pitaću ga da li je ljubomoran. To mi je najveći problem. To je najveći problem. Da. Ljubomora je... To me najviše zanima. Tako je. I šta ako on tebi kaže da jeste? Ako je u granicama normale, okej. Okay. Ali ako je previše ljubomoran... Ništa onda. Ništa. Da. Dvojka, dobro. Za 10 sekundi, dok ja tamo otrčim, ti prođi kroz ova vrata i ja te čekam pa da vidimo šta će sad biti sa ovim. Šta će se desiti? Da li je ljubomorko, nije ljubomorko i slično. Ajde. Maši. Iako kriju, oboje su napeti. A kako i ne bi bili, kada je pred njima tek prvi susret i to pred matičarkom. Da li će se dopasti jedno drugom na prvi pogled i da li će sklopiti brak? Saznaćemo uskoro kada se vrata otvore i mlada zakorači u salu. Ostanite uz nastavak emisije Brak na neviđeno. U prvom delu emisije gledali ste. Pre dve godine sam na izboru za mis bila prva pratilja. Radim na brodu, bajker sam, romantičar u duši, pišem pesme. Ti sad hitno da se udaš večeras. Donesem sveće, ona me gleda onako kao da... Sada je došao trenutak koji smo svi čekali. Mladenci su na svojim pozicijama, nestrpljivi da upoznaju jedno drugo. Došao je taj moment kada će mlada zakoračiti u salu gde se mladoženja već nalazi. Svi drhte i čekaju njihovu prvu reakciju. Aleksandra. Ja sam Dejan. Drago mi je. Odakle si? Iz Niša. A ti? Iz Niša, iz Apatina. Lepo. Koje si godište? 79. Ino. A ti? 92. Sjetio sam se one pesme, ja mislim da Usnija peva, ja sa juga, ti sa severa. Da, da, tako je, tako je. Ja da sam čekala da dođem do mladoženja, da vidim kako izgleda, mada pre samom ulasku videla sam da je stariji. Kaži mi koji je tvoj bio povod, mislim, kao ono, za prijavljivanje i to, baš me zanima. Pa, eto, prvenstveno neka radoznalost. Djevojka je okej, ovako, stvarno, koliko sam mogao da osetim, onako, na prvi neki moj utisak. I ja sam se isto tako prijavio, da kažem, iz neke radoznalosti. Znači, nisam imao to u glavi, nisam išao kao da tražim nekog, prosto, rekao, idem, jer toliko, skontao sam da je toliko dobro da ne može da bude loše. Da, da, svakako. Pa rekao, šta svakako. Bude, bude. Naravno, prvenstveno jedno znači, novo iskustvo, druženje. Tako je. Tako da upoznam pa se novi ljudi. Šta bude, jel to? Da, naravno. Vreme to se, pokaže, da. Da, svakako, da, svakako. Da. Jako prijatan, jedna jako prijatna osoba.
Pozitivna osoba. Vrlo simpatična osoba. Pravi gospodin. Tako da, ono, pozitivno mišljenje imamo o njemu. Aleksandra, je li te uhvatila trema? Malo, malo, ali nije strašno. Dobro. Kakvi su tvoji prvi utisci? Pa pozitivni. Pozitivni. Šta drugo da kažem? Malo si mi utihnula, pa zato sam malo zabrinuta. Čitav dan bez treme i onda sada konačno pri kraju. Naravno da, sada me je malo uhvatilo, ali nije strašno. Dobro. Još uvek se dobro držim. I kako ti se čini naš Dasa? Da, gospodin pravi, tako da sve pohvale. Dobro. Daso? Okice igraju. Pa, nisam ni sumljao u energiju ekipe i sve i cijela ova stvar zaista je zanimljiva i devojka je skroz u redu, mislim, šarmantna i tako zrači pozitivno, pa sad sve ostalo bit će kao što bude, Biće kako će biti, ono što ja kažem, pa sad vidjet ćemo. Jesi li ti njega pitala ono pitanje što smo se dogovorili? Sam, ali evo pitat ću ga koliko si ljubomoran? A, u granicama normale ili bravo, to pravo pitanje. E, odlično, baš volim te teme. Inače, nisam od onih ljudi koji su bolesni, ljubomorni i to sve. Naravno, kad sam s nekim, iako je to, stalo mi je do toga i to čuvam za sebe, ono, jel? Što kažu, ljubomorno čuvam za sebe, ali nisam ono od onih koji, ne znam, primjer, sad izađeš s drugaricama i ja ono, ej, ba, gde si, a s kim si, a ovo, a ono, pa drži, ne znam, uf, to već nije to. Prosto, treba biti po... Treba imati poverenje. Tako je, to jednostavno se, ono, desi kad se dvoje upoznaju i po meni, je to. Inače, nisam klasičan u smislu, ono, znaš, ne volim malograđanštinu i to sve, tako da sve se zasniva na nekom poverenju i to, naravno, opet, i ta neka ljubomora, neka doza treba da postoji, jer ako ti je ono, jelo sve jedno, onda ti opet nije ni stalo. Hvala na odgovoru. Drago mi je. Ili imaš ti tako neko zanimljivo pitanje za nju? Da li je ona ljubomorna, da li će da ti čačka po telefonu, po Facebooku i slično? Mada ti si opasan, ti to zaključavaš nekim posebnim šiframa. Ne, pa ja jesam stvarno ovako psiholog i to, i službeni telefon, naravno. Jesi ti nekad bila udata? Ne, nisam bila nikada udata, imala tri duge veze, tako da baš duge, tako da imam iskustva. I najveći problem je bio ta ljubomora. Zbog toga su svi prekinule, zato je meni to važno. Da, razumijem. Inače, ja po prirodi nisam ljubomorna, uopšte, ni malo. To ne znači da meni nije stalo do te osobe, ali jednostavno takva sam osoba. Ne pokazujem da mi je stalo na taj način. Dobro, imaš ti još zanimljivih stvari njoj da kažeš za... tvog ljubimca, na primjer, da li bi ona bila raspoložena, da li ona to voli, šta misli uopšte o tome? Da, inače sam bajker, volim motore, volim ta druženja, putovanja, imam predivan motor i tako, eto, volim da se vozim, da se družim. Ja ih uopšte ne volim, imam i razlog, izgubila sam partnera. Doživio je saobraćajnu nesreću motorom, tako da od tog trenutka... Da, nažalost. I ranije ih nisam volela, nisam volela da se vozim, ništa od toga. Tako da, ali posle toga, bukvalno, ne želim i nisam ni videla više nikada motor, tako da... Da, razumem, znam šta je daleko bilo, da ne da Bože nikome. Ja sam imao udes prošle godine, izletio mi auto, isto tako, bio sam izlomljen, ali eto, hvala Bogu, sve se dobro završilo i... Na tvoju sreću, da, ali uglavnom se ne završi dobro. Tako da nisam pristalica tih vožnje i motora nikako. Pa dobro, to je... Ali tvoj izbor svakako, stvarno psa. Da, da. Ja ću vas sada prepustiti našoj matičarki i onda dajte konačan odgovor njoj. Hvala.
Dragi naši mladenci, dragi kumovi, dobro nam došli. Danas smo se ovde okupili da bismo prisustvovali svečanom činu zaključenja braka između Dejana Mosurovića i Aleksandre Pavlović. Moja je dužnost da vas prethodno upozorim i da vam postavim sledeće pitanje. Da li za zaključenje braka postoje neke zakonske smetnje ili zabrane, odnosno da li ste u srodstvu ili pod zabranom koja bi sprečila zaključenje ovog braka? Ne. Ne. Da li vi kumovi tvrdite da se pred nama nalaze Dejan Mosurović i Aleksandra Pavlović koji su podneli prijavu za zaključenje braka? Da. Brak je zakonom uređena zajednica života žene i muškarca. Ali brak se uređuje zakonom samo onda kada ne može drugačije. Zbog toga ne dozvolite da vam zakon uređuje brak. Nemojte odmah potrošiti sve. Rasporedite svoju ljubav i uzajamno poštovanje na svaki dan zajedničkog života. Da li vi, Dejane, pristajete da stupite u brak sa Aleksandrom? Pa, pre nego što odgovorim, teo bi još nešto da kažem. Pošto je to sve, naravno, spontano i prirodno i opušteno. Ja, inače, bio sam u braku i razveo se pre 2 godine. Sve normalno, jel? I to legalno i što bi rekli, prosto nije išlo i to smo rešili kao ljudi, prosto, bez svađe, totalno civilizovano, da kažem, normalno i to je to, eto. Tako da, inače, šta ste da kažem, za mene u principu, to je samo jedan papir koji, eto, ljudi se, eto tako, izjasni i to sve, ali hoću da kažem da bitnija je ona druga strana, kako se dvoje upoznaju, kad se upoznaju i ako se zavole, da se zavole i onda oni to odluče, venčaju se u manastiru, u crkvi. Mislim, po meni to je bitnije to sve. Tako da, eto, mislim, meni to, kako bih rekao, meni, ne znam, sve jedno i to, sve, sad, šta god, mi... Onda neka bude da se mi upoznamo. Pa da, i... Bez odgovora ovde. I to sve. Mislim, jesi ti slažeš sa mnom? Da, naravno. Ja sam imala isti odgovor. I naravno, zanima me i tvoje mišljenje, eto, šta i ti kažeš. Kada mi budu postavili pitanje, evo ja ću... Govorite. Dobro, Dejane, morate da se izjasnite. Dostaću ja koješ. Hoćete da vam ponovim pitanje? Ne, pa već sam to slušao, kako se zove. Već sam to slušao jednom, tako da... Eto. Nema odgovor, eto, ima da i ne. Da, nema sredina, da, da. Mislim da sam on malo zbunio. Kad je vidio jedno prelepo stvorenje pored sebe i tako dalje. Moment kada je on oklevao, bukvalno kao da mi je pročitao misli. Ti si rekao, eto, nemamo odgovor. Sad smo ovde, sad će Aleksandra da preseče. Sad će Aleksandra, da, tačno. Da li vi, Aleksandra, pristajete da stupite u brak sa Dejanom? Ne, ali mi je jako drago što sam ga upoznala i naravno družit ćemo se na ovom putovanju, pa vidit ćemo, nikada se ne zna. Za sada ne postoji hemija. Ne osjećam je. Što ne znači da je neće biti, ali za sada nije tu. U tom slučaju, zaključenje braka se otkazuje. Jedno kratko obrazloženje. Da li je tebi malo on povredio ego kad je krenuo to, eto, krenuo da priča, nije dao odmah odgovor, da li te je to možda malo pokolebalo? Ne, nije. Kada je rekao da mu papir nije važan i... Ne, nije. Ne, nikako. To nije uticalo na moju odluku. Da li je možda motor uticao na tvoju odluku? Ne. Nije? To je njegov izbor, on to voli, tako da ja sam samo rekla svoje mišljenje. Tako da, ne, ništa od toga nije uticalo na moju odluku. Jednostavno, smatram da je ipak bolje da se upoznamo, pa ćemo vidjeti. Ispravna devojka skroz, nema šta. Baš, eto, sve najbolje. Hvala također, naravno. Baš, stvarno, sve, nemam šta. Znači, stvarno,
super si osoba i... Hvala, takođe. I jaka si žena, mislim, ono... Yes. I to sve, prvo vidi jaka. Se, da. I ovaj, to mi je drago. I eto, drago mi je da smo se složili oko ovoga, jer ako je nama suđeno, pa mi ćemo lako napraviti... Svakako. Čekaj, neki malo, pa što ste došli onda ovde? E, pa upravo, eto, došli smo, eto, iz neke radoznalosti. Aha. I eto, znači, mislim, baš... Jeste tebi ona dopada? Pa dopada mi se, naravno. A tebi on? Da, da. Imam utisak da kada se pomenuo taj motor, da je tu malo... da ste oboje ustuknuli. Mislim, svako apsolutno sa razlogom. Ma nije lako izgubiti, mislim, to je... Da. To je prosto... Ne, samo sam se malo nervozila, nije, kada se spomene takva priča ili, malo sam... Ti znači, apsolutno ne bi voljela da tvoj budući izabranik vozi motor? Ne, nikako. Da. Pa to... Zato što sam... Tako je doživjela si to što si doživjela? Da, tako je, tako da ne bih želela da se... A opet ne bih želela da nekom uskraćuš. Da, ne bih želela da se ponovo ponovi tako nešto i da ponovo prođem kroz to, jer... Apsolutno, da. Da, pređemo na poklončiće, pa vi onda dalje da... Moj omiljeni lek, Defrinol Forte, nešto bez čega ja apsolutno ne mogu da živim. To je za prehladu, za grip, za šta god. Kad osjetiš da te nešto lomi, samo popiješ jedan i kao nov si. To ću ja dati nekim prijateljima, kako pa, se zove. Pa daj kome hoćeš, ja sam dala tebi. A za tebe zeleni zmaj. Koji su hipokondari, pošto ja... Da, ti ne treba da smršaš, ali za detoks je odličan. Da, da, svakako. Hrani se zdravo. I apsolutno dobijate od nas taj čuveni medeni mesec. Tamo se upoznajte, družite, ubedi ga da ostavi motor. Ti voliš kickboks, on voli boks. Uparite te dve ljubavi, motor ostaviti i rešena stvar. Ja sam rešila ovaj problem i jako sam ponosna na sebe. Kume, jesi zadovoljan mojim rešenjem? Boks, kickboks, to da se sparinguje, da treniraju, da se biju, da se ljube, da to tako da ukrste rukavice, motori, ćao, ništa, prodamo. Sad ćemo ga stavimo na hal oglase ili ono, polovni automobili. I vidimo se na medenom mesecu gde očekujem pravu ljubav i pravi poljubac. Vidimo se, ćao. Ćao. Pozdrav, sjajna ekipo, vidimo se. Ćao. Kume, a, je li desetka? A tako? Pa da, pa normalno. Viš kako je. Treba im malo samo pomoći. Malo da im, znaš, ti ostaviš ovom. Mislim da su vrlo male šanse da se nešto više desi. Želim da ostanemo prijatelji i bit će tako sigurno. Tako da sve ostalo, ipak je za njega neka druga devojka. A i za mene neki drugi muškarac. Devojka je u redu skroz, mislim, stvarno lepa je i to sve. I, ono, mislim, nisam nešto zamišljao, ne znam, nešto specijalno, ali, eto, da kažem nešto, da sam nešto posebno zamišljao, ali, eto, svidjelo mi se to što isto voli boks i, eto, sve, nemam šta, mislim, drugo da kažem, nego vidjet ćemo sve šta će biti. Želim im sve najbolje, naravno. Možda nešto i više bude između njih dvoje. Nikad se ne zna, to će sami odlučiti. I mogu jednom pesmicom, evo, da laganom, da im čisto da im otpevam, da im poželim sreću, ne znam šta drugo da kažem. Pričaj mi, pričaj, pričaj nešto lepo, ja sam tebi uvek verovala slepo. Pričaj mi, pričaj, pričaj nešto fino, volim da te slušam uz muziku i vino. Uz ovu divnu kuminu izvedbu kroz portal vodimo vas do Oplenca, gde su naši mladenci proveli nekoliko nezaboravnih dana. Da li su se tamo malo više zbližili ili su ipak ostali pri stavu da nisu jedno za drugo? Saznaćemo sada. Dobar dan. Dobar dan. Poštovanje, Aleksandra. Dobrodošli u Topolu. Ja sam Dragan Jovanović, predsednik Skupštine opštine. Dejan, drago mi je. Evo, drago mi je da ste ovde došli u Topolu. Sada smo ovde u Karađorđevom gradu. Ovde je pored nas Karađorđeva crkva, a ovde ova prelepa porta gde će sutra početi Oplenačka berba i Sabor narodnog stvaralaštva koji će okupiti najbolje što Srbija ima od igračkih i pevačkih grupa iz čitave zemlje, a i srpskih zemalja okolo Republike Srpske, Crne Gore i drugih.
Drago mi je da ćete ovde početi vaš novi zajednički život. Ja vam od srca i u ime svih Topovaca i Šumadinaca želim uspešan dug život, da budete srećni i naravno da imate puno dece. Hvala puno. Hvala vam puno. Hvala vama. Dragi, uvek si radoviđen gost. Jabuke i vino čekaju. Dobro, vi mi delujete kao hedonisti. Jeste li vi ovde baš onako uživali? Jesam. Jasno. Da. Kako smo došli, bukvalno uživamo. Znači, svaki minut je ovaj u pravom, maksimum da, u pravom smislu te reči, ovaj, ja sam naravno isto hedonista i volim to vino i... Mislim, lepe žene i vino, to nekako idu zajedno, tako da, eto. Naš medeni mesec, ovaj, koji, eto, ovaj, možda je krenuo, možda nije, eto, tek smo se upoznali, juče smo proveli isto predivno veče uz živu muziku i tako. Dobro, čujem, uživali ste, pili ste vino, jeli ste, tamburice neke čast. Bile. Pa, živa muzika. Živa muzika je bila, sjajan bend je bio u pitanju, svirali su sve, malo su mi naručivali tako nešto za nas. Za našu dušu. Da. Bravo. A kada se desilo to veče sa živom muzikom i sa tim vinima, da li su se rodile neke simpatije? S obzirom da se vi niste venčali, da ste dali malo jeste, lufta. Da. Da, tog lufta, da. Pa, bilo je jedna zanimljiva situacija. Nešto pričali smo tako uopšte u životu i to. U jednom trenutku počeli su da nas zasipaju skakavci sa drveta. Tako da, živi skakavci? Živi skakavci. Ovaj, tako dobro. Da, eto, zanimljivo u svakom slučaju nešto. Eto, ovaj, a, sjajno smo se proveli. Čekaj bre, pa ti mene, da ne kažem šta, ti mene zezaš. Ja ti pitam, jesu se rodile neke simpatije, ti mi kažeš, ja od skakavci padali po pa nama. Eto, možda je to nešto otišlo gore, pa poremetilo skakavce i počeli su da padaju. Pa naš medeni mesec uopšte nije medeni mesec, zato što se nismo venčali, ali ovaj, mi smo se sjajno sinoć proveli. Ovaj, nastavit ćemo ovaj, da se družimo, naravno. Ništa se nije desilo. Nije bilo nikakve akcije. Ja njega pitam jesi se malo zaljubio, je simpatija, on kaže da, da, skakavci počeju padaju na mene. Pa da li si je ti onda kao onaj tvoj, kako ja kažem za tebe, da si vitez nju odbranio tih skakavaca, poneo u sobu, nešto, ništa? Ne, ne. Ne, ništa. Ne, šta ti kažeš? Snajka? Ništa. Pa, ako... Simpatije? Meni je on generalno od prvog trenutka bio simpatičan, ovaj, ali sada neke emocije i to nije se ništa ovaj, rodilo. Zaista smo se sjajno proveli, ovaj, nastavit ćemo da se družimo i on je sjajan momak, tako da... da. Ovaj, ma oboje ste sjajni, meni je prosto neverovatno da se vas dvoje niste spojili. Toliko ste mi slatki, mada ima ona jedna situacija ipak koja... Da, utiče da, na jeste, celu jeste, tu. Jeste jedna situacija koja da, je baš... Da nema toga, ja mislim da bi to nešto kliknulo. Pa možda bi bilo drugačije, ali dobro. Što ne ješeš bre neko magare ili nekog konja, nego te motore? Pa, to je ta ista ljubav. Eto, i ona voli kickboks, ja volim boks. I to je to, mislim. Idem da jedem ove kajse, ne mogu više da ih slušam. Nema simpatije, ovi nisu samo drugari. Prijavite se putem Facebooka na stranici Brak na neviđeno, pisanjem poruke u inbox ili nam napišite SMS sa svojim opisom na dole ispisan broj telefona. Prijatelj emisije Defrinol Forte ublažava simptome prehlade i gripa.